Pa vidim. Evo, ima tu 4. Evo, stiže još. To su sad. Oni su se možda dole zagrijavali. Da ih se ne vidi. Danas je dan ofsajda. Unutra! O, krasno. Nema ofsajda. Sam je pao, igraj! Igraj! Igraj, sam je pao. Zapeo si za svoju nogu. Nikakav faul. Ti ne vidiš nogi, ne čitata kamoli na 100 metara. Šta se dogaja? Prijatelj Predrag. Ja, zaista sam pao. Aj, Predrag! Izađi malo, izađi! Izađi van! Drž ga! I preko gola. Ajoj. Ko Barcelona, ne? Idemo gol, dečki, ajde. Vidi kako ide. Čiro do kraja, Čiro! Ajde! Čiro, slabo si puca. Publiku, evo Mirko. Da vidiš koliko publik gledatelja. To ćemo početi još namontirati. Puci. Idemo! Pucaj! Ma, nevjerojatno. Pa nemojte da igrali u preko umreću. Dobro, odi. Idemo! Bravo! Ajde, Vjeko, baci se! Da, meni to... Ti si to fora, nije sad ono Nije bitno žao, kamo ali više kome. poznam ovom tu koji idu tamo. Pa kako poznaš kad su ovo? Pa mislim malo bedaste, baš bedaste. To nema veze sa faulom. Jedni i drugi jednostavno. Ej, Vjeko, ne veruj mu kurca, Ćorav je novi, ne čita na 2 metra. Zeleni detaljci. To mu je za sreću. Da, njegova Kawasaki boja. A gdje je Luka? Ja ne vidim Luka. Evo ga tamo. Da mi ne bija loptu zid. Jeko, pazi, tamo opasno krilo. Ovo je opasno sada. Kako dobro! Golman im je šut. Odi sad! Vjeko! Opa, bravo, Ne, dobro ovaj golman, se postavi lijepo, više obranio nešto. Ajde, uzmi loptu tu, ide sam, idemo! Tika taka! Penal! Dajte jedan penal da vidimo malo. Daj Karbaš, ne muljaj i na terenu, majke ti mile, šuti. Ja mislim da je Vjeko zaslužio pucat. Nemojte vi kontra njih. Aj, Mile! Mile, doktore! Majstore!
Bravo! Ma ne, ma Jure to pušta. Evo, ajde. Jure, pazi Jure! Ništa. Pa ne. O! Jure, drži! Noću se dijeli. Koliko mi goma. Ne može ne biti bolji rezultat. Ajde Mile, trči malo! Eno gol! Ma Vijeko! Sve je zabilježeno. Napred, Jerman! Da. Da on mora, kako mi je rekao, da ne mora sad malo se puno dobro to da ti. Da, i onda mi dođeš držati govor. Nešto se razmisliti, onda ćeš ti ne držati govor. Bravo! Svaki golman je osam. Igranje, uloge. Ne volim da svakodnevne stvari funkcioniraju. To malo što je naput jedan zgodno sam ja veliki. Bravo. Šta mi radi kajte, nemojte krivo su se podijeli. Ajde. Na svaki. Ruka je bila, čista je. Vidjet ćemo da snimke. Da. Mandić je požutovan.
6-3. Ili 6-4. Da, 6-4 mislim, da.